Poštovani gledalci, želim vam dorečen na početku još jedne nedeljne panorame. Tema je sport, jer je u prvoj ligi Istok obeležio s odličnim rezultatima dao ženski rukometni klub Đerdap. Iako je do kraja jesenje trke za bodove preostalo da se odigraju utakmice poslednjeg 11. kola, sigurno je da će jesenja titula prezimiti u Kladu. To je dobra i lepa vest i zato su moji gosti večeras iz ženskog rukometnog kluba Đerdap, kapiten tima i najbolja igračica, prvi strelac Marija Perović, dobro veče. Perica Brožanović, trener, čovjek koji ima mnogo muka, ali na kraju rekao bih ja slatkih muka, dobro veče. I naravno Zvezdan Stefanović, alfa i omega ženskog rukometa u Kladu, dobro veče. 10 kola je za nama, 9 pobjeda, jedna nerešena utakmica u kojoj nam je za malo izmaka pobjeda. Marija, kada se sve sabere, moramo li biti zadovoljni rezultatima? Pa u svakom slučaju trebamo biti zadovoljni. Ovo je rezultat koji dugo nismo postigli. Mi smo ove polusezone uspeli da ispunimo nekoliko uslova koji su potrebni za pobedu. Imale smo dva fantastična golmana, neprobojnu odbranu, eksplozivan napad, prosto sve smo to uspeli da spojimo i eto, rezultati to pokazuju. Ovaj tim Đerdapa danas je, moj utisak je spoj iskustva i mladosti. Kako su se privilegovale one devojčice koje dolaze? Pa, naš podmladak je, reklo bi se, naše mlado blago. One su se fantastično uklopile u našu ekipu, najredovnije su na treninzima, pokazuju veliku požrtvovanost i želju da napreduju. Mnogi od njih su sada preuzele odgovornost, da, tako je. Kreću prvu postavu. To je to. E, kada je sve ovo krenulo, ova priča, negde još letos, čini mi se, Perice, da li su ambicije bile kluba da prezimite na prvom mestu? Pa, znaš, uvijek bile ambicije da budemo što više gore u vrhu. Ali, ja uvijek kažem, jurimo tamo prva tri mesta. Ne toliko tendenciozno da ćemo baš biti prvi. I naravno da sam početak koji nam je pokazao naše rezultate, našu igru, već je nagoveštavao nešto neobično, odnosno normalno bolje nego do sad. Tako da iz utakmice kako smo ulazili, bilo je sve bolje i sve veća želja za prvo mesto. Tako da sam i kod njih to isto osetio, da je rastao taj apetit koji smo, evo, barem za jesenji deo, uspjeli da dostignemo. Ali nije to sve počelo onako kako ste vi želeli? Nije se najpre znalo da li će se igrati utakmica sa Dubočicom, pa ima jedan termin, pa drugi, pa treći, pa onda je stiglo neko narodno gostovanje, pa ekipa u iščekivanju. Nije posustala, rekao bih ja. Mogu slobodno da kažem da ovdje imamo, normalno kako ste vi nagovestili, sada jedno tri generacije, možda i četiri, koje jednu drugu dopunjavaju. Ove starije iskustvom, ove mlađe ili srednje generacije željom, srcem da se prebrodi sve i da se dostigne ono najbolje koje je dovoljno dobro za nas. I tako u to nekoj dopuni došli su i rezultati. Ženski rukometni klub Đerdap stvarno je najbolji, kako postoji tamo jedan slogan i ja ću sad da ga upotrebim u ovom našem večerašnjem razgovoru. Međutim, klub je odlično organizovan, koliko sam ja to uočio i to znaju ljubitelji sporta u Kladu, ne samo ove, već i narednih godina. Da li je lako sve kockice složiti i stići do jesenje titule? Pa nije lako sigurno, međutim, kod nas se tačno zna ko šta radi. Trener je tu da bude sa ekipom da trenira, ja sam tu da obezbeđujem druge stvari, organizacija utakmica. Imamo ljude koji pomažu, znači imamo ljude koji smo delegirali, znači za zapisnički sto, imamo trenere. Mogu da se pohvalim da smo mi jedina ekipa u Borskom okrugu koja ima tri trenera, svi su licencirani i svi imaju dozvolu za rad. Znači jedna dobra organizacija, to je osnova za dobre rezultate koji dolaze. Ja, naravno, ali da bi se sve to složilo i stiglo do titula jesenjeg prvaka, potrebno je mnogo rada, angažovanja, ali i pomoći ljudi dobre volje. Da li ste je imali? Da, mi uvijek imamo, znači, tu vrstu pomoći. Javljaju nam se i sponzori, imamo i donacije, imamo ljude koji žele da pomognu što materijalno, što nekom drugom smislu. Sve u svemu mogu da kažem da su se ove jeseni mnoge kockice posložile i da je to rezultiralo ovako izuzetnim rezultatima. Naravno, izuzetni rezultati ne bi stigli da nije bilo zaista briljantne sezone Marije Perović. Možda najbolja sezona u karijeri.
Da li sam ja to dobro shvatio? Pa može biti, može se tako reći. Svakako, rukomet je kolektivan sport i uspjeh naše ekipe ima najveći uspjeh. Igrali smo sve sa voljom i željom da pobedimo. Ja sam ove godine preuzela ulogu kapitena i samim tim je moja odgovornost veća, ja sam to shvatila tako i u najtežim situacijama smatrala sam da to moram da rešim. Naravno, pomenuo sam ja u jednom momentu, kada mi to gledamo sa strane, onda se ponekad ljutimo, moglo je bolje, moglo je ovako, moglo je onako. Kako to izgleda na terenu tokom 60 minuta borbe za nas koji nismo igrali rukomet, kad ima stalno nekog povlačenja, guranja, nekih podmuklih udaraca pod znacima navoda? Da, da, pa i mi znamo da je u mnogim situacijama moglo bolje, ali verovatno u tom trenutku je to bila naša jedina opcija tada. Bilo je i uspona i padova tokom utakmica, ove polusezone smo iznenadile čak i same sebe što smo uglavnom u drugom poluvremenu uspjele da se vratimo u igru i da tada preuzmemo vođstvo. Mnogo znači kada trenira, jel da? Pa da. Naravno da je mnogo znači. Ono što je uspeo Perica Blažanović sa trenerske klupe, a to je za sve one koji nisu gledali utakmicu ženskog rukometnog kluba Đerdap, da reaguje u pravom trenutku i da podigne ekipu u nekim momentima kada nije išlo. I čini mi se da su devojke slušale vaš glas. Jeste. Mogu da kažem s tobom da jeste. Nadovezao bi se na jednu stvar, a to je Marija Perović jeste veliko breme na njoj i tako. I kad nešto ne ide ekipi, ja kao trener moram nju da nateram ili da šutne, da kaže zadnju reč baš na parketu i to njoj verovatno to teško pada. Ali ga izvršava. Važno da ga izvršava i tako. Zatim, ima ekipe, da vam kažem kako je njima na terenu, što ja gledam sa strane i kod nas kad smo domaćini i kad smo gosti, a to je imamo dosta provokacije od igračica među njima. Naravno, mi smo na prvom mestu i odmah negdje, ja mislim od trećeg, četvrtog kola, kad se to naziralo, svako želi da pobedi prvaka. I terat više za igračice. Tako, to sam teo da kažem. Bilo je slučajeva ekipe protiv Vrtnja, izašla nam igračica, treneru sa suzom u oči. Treneru provocija, rekla mi ovo, rekla mi ono. Druga udarila me. Ja sam to pokušavao da kažem, ajde, ostalo još malo do poluvremena, pa ćemo tada se dogovorimo šta ću da radim. I naravno, poluvreme, kad dođe, onda ih ja smirujem i kažem, ajmo da im vratimo, kao protiv Vrtnja što je bilo, ajde im vratimo time što će ih pobedimo, što će da ih stignemo, pa da pobedimo i tako dalje. I onda mi u drugom delu to odradimo. Mislim da dosta ulazimo nervozno u prvom delu. Što iz želje, što iz neizvesnosti, šta ćemo da odradimo. Već drugo poluvreme je naše, gde mi se gledamo sve što je bilo u prvom poluvremenu i onda se dogovorimo kako ćemo dalje i onda to malo mnogo lakše ide. Da, ali utakmica protiv Vrtnja, čudna jedna, rekao bih, utakmica. U jednom momentu 17-10 za gostujući tim, na kraju je bilo nerešeno, na kraju smo imali napad za pobedu. Marija, da li vas je uslovno rečeno uspavala činjenica da su gošće doptovala samo sa 7 igrača i kažete, lako ćemo mi ovo da rešimo? Pa, pretpostavljam da jeste. Da, od samog početka mi smo krenule, shvatile smo olako. Iako smo i same bile svesne da to ne smemo, da u svaku utakmicu moramo da uđemo oštro, očigledno da smo podsvesno ušle nedovoljno oštro i eto, tako, sam početak utakmice je to pokazao. Posle nekog vremena mi smo se vratile i uspjele smo da stignemo i veliki rezultat i kao što ste rekli, čak da smo imali malo više vremena, možda bismo i pobedili. Tu je bilo negdje, tu sam malo ja grdio pod znacima navoda, bilo mi žao što smo ispustili pobedu, ali nećete da mi zamere igračice, pretpostavljam, jer ja zaista sa velikim emocijama doživljavam vaše utakmice. I to je ono što, čak sam se naljutio tamo jednog momenta protiv ovog Radana iz Lebana, pa me i Zvezdan smirivao, to nije baš svojstveno, ali eto, desilo se tako da oni koji su to videli, a i evo sad
gledalci televizije Kladovo, ako to sad čuju, neće mi zameriti vjerojatno, jer zaista je vredilo, titula je u Kladovu, mislim, da, to je ono što je najvažnije. Da, pobede su sastavni delo igre kao i porazi, ali ono što je sastavni deo rada u ženskom rukometnom klubu Đerdap, čini mi se da taj kontinuitet u periodu za nama je stigao za naplatu. Trener reče da imamo čak i 4 generacije, ne znam, tu su i Popović, Dokić, Dimitrijević, zaboravio bih ja još nekoga tu od ovih devojčica koje dolaze, Đurović, naravno. I sada, da li je vredilo sve što ste radili? To je ključno pitanje. Pre svega te devojčice kojima pričate, to su devojčice koje su pre godinu dana igrale u ekipi Lige mlađih kategorija, koja je njihovim odlaskom ništa nije izgubila. Dolaze nove devojčice, dolaze devojčice iz mini rukometa. Znači, mi imamo trenutno 3 ekipe u našoj ekipa, ima 3 generacije, seniorska, Liga mlađih kategorija i mini rukomet. Moram da napomenem da su obe te selekcije, znači mini rukomet i Liga mlađih kategorija, da smo prvaci već godinama u timočkom regionu. Imamo izuzetne rezultate i to je osnova da bi, znači, te devojčice kasnije došle u seniorski tim. Naravno, ali moram da istaknemo jedan detalj. Sad, dok sam vas slušao, setih se tog podatka da je Marija Perović igrala u Superligi, da u Superligi danas imamo Anu Kačarević i da imamo Jelenu Đurović. Da li je to dobar postrah i motiv za devojčice koje dolaze u ženskom rukometnom klubu Đerdap? Ja mislim da su to njihovi faktički idoli, da su to njihovi uzori i da bi te devojčice, znači, gledajući njih, došle do saznanja da mogu oni jednog dana da dostignu takav nivo igre. Imate li podršku roditelja? Jako je bitno taj detalj. I škole, naravno. Imamo podršku svih, znači, prvenstveno roditelja u ovim mlađim selekcijama, a i, znači, podršku svih ostalih u ovim višim selekcijama. Da li bi mi sad bili jači ili slabiji, po znacima navoda, da imamo neke devojke koje su otišle zbog studija i van granica naše zemlje i van Kladova, pa tu da igraju još poneko uz Mariju, pa onda ove male devojčice, bilo nam bilo lakše treneru? Možemo li mi da razmišljamo o velikom rangu? Zašto da ne? Znate kako, prvo bi ovo jedan primer, hendikep koji imamo, a to je Jovana Mitrović koja nam je otišla za Norvešku. Mi imamo srednjeg beka, ali je nezrela, još nema iskustva. Pokušavamo to... To je Mara Đorđević. Tako je. Ali, da vam kažem, napreduje. Napreduje dosta brzo, skuplja neka iskustva, a samim time zato što to sluša i premenjuje to što i se kaže. Mi sad trenutno, ova ekipa kako jeste, znači, malte ne da ne igramo bez srednjeg beka, ali moramo kao na zadnjoj utakmici nekako da premestimo neku igračicu da odigra srednji veka. Imamo tu Anu Mitrovića, ali ona nam je u Beogradu i ona ne može da nam to često dođe, da nam bude uvek sastavni deo ekipe koja lepo deli lopte i daje na kraju kraja golove, nije samo deli lopte. Evo taj hendikep imamo. Sve je jedno razmišljanje i kluba. Verovatno će da usledi pitanje sa strane da li želimo da idemo dalje ili ne. Liga će nas pozvati, ne možda mene, ali pozvat će predsednika kluba da pita da li planiramo da uđemo u veći rang. Mi moramo brzo se dogovorimo. Meni, ja kao trener, što bi ja tražio propo ovome što ste vi sada pitali, a jeste da meni sada najmanje 3 igračice treba u drugom delu da bi učvrstili poziciju i da se one uigraju ako hoćemo dalje u Superbeliku. A naravno, ali za razliku od svih ostalih klubova, mi nemamo devojke sa strane. Ovo nemamo, je naša deca. Nemamo. Ali da vam kažem nešto, da bi ostali Superbeligu, potrebno su neki igračice sa strane da bi ostali, a ne na ovom da uđemo i da odmah ispadnemo. Naravno, zašto bi ulazili ako ne mislimo da se potrudimo da dostanemo tamo? Da li je troškovnik u Super B prvoj ligi veći od ovog sadašnjeg? Već je sigurno i tu je obuhvaćena teritorija cijele Republike Srbije. Mi se trenutno igramo na teritoriji, znači, centralne i južne Srbije, međutim tu bi bila putovanja izuzetno velika. Ali ni sada nije baš blizu, kad pogledamo Leskovac, Vranje, Svilajnac i Jagodina. Vranje nam je najdalje, ali nisu ni ostali gradovi mnogo bliži. I veći su gradovi od nas, da priznamo. Da. Lepo je kad dominiramo tamo, jel da, Marija? Jeste. Prvo je jedan ženski rukometni klub Đerdap. Ono što sam ja još uočio, da za razliku od nekih drugih trenera koji mlađim igračicama daju priliku kad je rezultat visok, rekao bih, ili kad je utakmica rešena. Kod nas su devojčice ulazile i kad nije tako. Koliko to za njih znači? Koliko to znači na osnovu tvog iskustva kad ti neko da poverenje, a teško je, gubi se?
Pa to njima znači puno, iako im se možda u ovom trenutku čini teško. Znači im to je iskustvo koje će im ostati za ceo život. Treba ulaziti u igru i tokom i prvog i drugog poluvremena. Naš trener radi dobru stvar što im pruža priliku. Naravno, one to sve opravdavaju dolazeći na treninge i trudeći se. I dobijaju priliku na utakmici i po mom mišljenju to dobro koriste. S vremenom će sve bolje. Naravno, ali za dobre rezultate, uz dobru organizaciju, potrebna je podrška gledalaca. Ja uvek ih molim, moram ali se promeniti mišljenje. Koliko igračicama važno na terenu kad osete podršku sa tribina u Sportskom centru Jezero? Pa važno je. Važna je podrška. Važna je u posljednjim minutima. Pogotovo kad se rezultat lomi i kad nama treba još dodatne snage, dodatne motivacije, tada je podrška publike najvažnija. To se pokazalo i u posljednjoj utakmici kada su u posljednjih 10 minuta i publika podigla na noge i nama podigla moral i prosto eto, to se vidi rezultatom. Ova jesen je jesen u kojoj ženski rukomet u Kladovu doživljava renesansu i moramo mi malo da spojimo sad tu sve kockice od igračica preko trenera, stručnog štaba, uprave kluba ili do gledalaca. Moraju gledalci da shvate da smo mi napravili odličnu stvar. Ja kažem da je ovim rezultatom spašena sportska godina u Kladovu. Mi se trudimo da iz kluba sve to ispratimo i medijski, preko društvenih mreža, rapinjem plakata, pozivanjem građana. Evo i ovo je jedna prilika da nas, ajde već ova sezona se završila, kreće nova u početku marta. Eto da pozovemo gledalce da vide kako mi igramo, da vide kako mi predstavljamo ovaj grad i da vide da mi Kladovo eto nosimo u srcu. Volimo da igramo za Kladovo, volimo da igramo rukomet i želimo da se dokažemo pred svima. Ako sad izanaliziramo ko se sve takmiči u prvoj ligi Istok za rukometašice, mi smo najmanja sredina. Mi smo jedan od najmanjih gradova pre svega. To su gradovi kao što su Niš, Vranje, Leskovac, Bor na kraju krajeva. Znači ima mnogo većih gradova gde mnogo više dece dolazi, gde ima mnogo više uslova što se tiče toga. Mi smo mala sredina, mi imamo malo dece, nama deca odlaze sad već i posle osnovne škole, ne samo posle srednje. I tako mogu da kažem da ovo što smo sada uradili je izuzetan rezultat. Kako su iskustva, pomenuli ste malo čas igranje u toj ligi mlađih kategorija, kako se to popularno zove, od mini rukometa pa do... Da. Da. Kako su iskustva? Koliko je to važno da deca jednostavno ajde treniraju, sad treniraju, ne znam, tamo idu u halu sa društvom, ranac na leđa i treniraju, ali stvara li se ta navika takmičarskog duha kroz te utakmice? Da, stvara se navika, znači takmičarska, stvara se navika druženja među decom, deca uče osnovne stvari o rukometu vezano za mini rukomet, kasnije to nadograđuju u ligi mlađih kategorija koja je izuzetno jaka ove godine. I na kraju krajeva sve ove devojčice koje su sad u prvoj našoj ekipi su ponikle u tim ekipama i u tim ligama. Da li je poraslo interesovanje za treninge? Ne voli niko da trenira? Pa da vam kažem nešto, za nijansu je više, ali Marija što kaže, to su mlađe kategorije koje su sve konstantno su stalno na treningu i dobijaju svoju mogućnost da se pokažu. Naravno, to je bilo izraženo u početku kad smo imali slabije utakmice, da su sve igrale. Međutim, kako su dolazile one jače utakmice, videli ste sami kako je to bilo na terenu, tako da nisu sve ulazile ili su ove mlađe kraće bile prisutne na parketu u areni, ali trudimo se ono koliko možemo jer treba im iskustva. Kako će iskustvo skupe jedino na taj način što će biti direktno u duelu. A ono što se u ligi promenilo u odnosu na prethodnu godinu, eto za one koji možda ne znaju ili da ih podsjetimo, na kraju u prošle godine u ovom periodu bili smo 8. na tabeli sa 4 pobede, neke ekipe koje su bile iza nas sad nam nekako dišu za leđima, rekao bih ja, ne znam, Vranje, pa ajde, Radan, Lebane, oni su uvijek bili dobri, Žitorađe i tako dalje. Menja li se tu nešto kad je reč o kvalitetu kod ostalih klubova? Pa menja se i kod nas, menja se i kod njih. Evo sad recimo kad budemo ušli u prolećnom delu, ne mora znači će to ekipe sa istim igračicama da budu. Neke će biti oslabljene, neke će biti jače. Prvi deo lige
vam je samo, ajde ne kažem ispitivanje, ali normalno tu mora skupite dovoljno broj bodova ako želite nešto u drugom delu da odradite. Ali tu se već vidi ko je gde. I na osnovu toga će u drugom delu neki klubovi da se pojačaju, neki će izgubiti volju zato što videti da ne mogu. I nagovestio bi, znači, ja mislim da Đerdap, Hajduk Veljko i Bor imaju samo sopstvene igračice. Svi ostali timovi imaju igračice sa strane. Tako da je nesumljivo da će u drugom delu igračicama sa strane da potkrepe ono što im je hvalilo u ovom prvom delu, da bi bile jače, odnosno da pokušaju da napadnu prvo mesto. Koliko je važno za afirmaciju rukometa u ovom našem delu Srbije to što je ženski rukometni klub Hajduk Veljko stao uz rame klubovima koji se takmiče u prvoj ligi? Tu glavna igračica, devojčica koja je igrala kod nas, Neda Rajković, za one koji prate fudbal, sestra golmana Predraga Rajkovića, ona je najefikasnija, najbolja, ovde je počela. Da, oni su nešto to pokušavali tamo, međutim to nije bilo dovoljno snagi. Pa sam ja dao predlog da te četiri igračice budu kod nas da igraju. I da tu malo skupi iskustva, da i mi imamo malo raznovrsnih igračice koje mogu da doprinose. A i oni da bi malo bolje ojačali i da bi mogli da osnuju klub. Pa mogu da vam reći da smo ja i Zvezdan dosta insistirali u Boru, pošto je tad liga tih mlađih kategorija, tada i sada je tamo, da se osnuje taj klub. Pa smo imali i neke sastanke u Negotinu i uvek kad smo mogli, apelovali smo na to. Negotin je smogao snage, kao što sada vidimo, da napravi ekipu i da ima ekipu, jer ranije Perenica rukometa je bio neka ženski klub Hajduk Veljko, sport. E, sada će valjda, verovatno da neće stati na ovome, pa će to biti sve jači klub. Naravno, Hajduk Veljko u onoj nekadašnjoj velikoj državi igrao je tada prvu ligu i bio je veoma značajan klub u konkurenciji, ne znam, današnjih klubova u nekim drugim zemljama koji se zovu Podravka ili Zamet ili kako već, da ne zamaramo mi sad publiku, mi hoćemo da pričamo o Đerdapu. Kakav je osjećaj, Marija, naporna sezona, dugo se radilo, dugo se treniralo i na kraju najbolji? Osjećaj je fantastičan. Sve se osjećamo spokojno, srećno. I eto, ja bih iskoristila priliku da se zahvalim celoj mojoj ekipi. Počeli smo od najmlađih, ali tu su igračice koje su dugi niz godina uz naš tim i u porazima bile smo zajedno, motivisale smo jedna drugu, bile smo složne. Trener i sekretar su uz nas takođe dugi niz godina, uz nas su i kad niko drugi nije bio i eto, od poraza stigli smo do pobede i do jesenjeg prvaka. Da li je Ivana Đurđanović igračica sa najdužim stažom u klubu, jeste, pretpostavljam. Trenutno, da. I Ana Pivotminka. Da, jeste, tako je. Ana je posle toga igrala za Naisu i to je to. To nećemo sad, to su neka vremena i tu su, hvala Bogu, da su tu sa nama i da daju podršku i da pružaju. E sad, ono što je obeležje svim klubovima u opštini Kladovo, u svim sportovima bilo, kad prođu preko Dedinja, izgubili su utakmicu. Ovog puta ženski rukometni klub Đerdap nije izgubio ni bod na strani. U čemu je tajna? Tako je. Pa, zapravo ne znam, nema tajne. Niste imali tremu kada izađete na parket u nekoj drugoj dvorani, bilo je to potpuno, stigao lider i mora da pobedi, to se zna, ali tako? Da. Pa, igrale smo složno, pre svega. Mi smo volele uvek na početku utakmice se šalimo, igramo na svežinu. Od prve utakmice pa do poslednje igramo složno, igramo na svežinu i sa voljom. Prosto nismo imale tremu ni na domaćem, ni na stranom terenu. Išle smo uvek sa željom da dobijamo utakmicu, ali rasterećeno. Naravno, ali imali smo zaista dva odlična golmana, rekao bi. Prosto je, čak Peca, imam utisak da je jedno poluvreme brani jedna, pa brani druga, pa onda ne znaš ko je bolja, mislim. Ali to je, rekla si u jednom segmentu ovog našeg razgovora, veoma važno. Rukomet je jedan brz, moderan, atraktivan sport, tako da su odbrane golmana jako važno, ali još kad bi kontru malo poboljšali, bilo bi bolje, jel da? Odu lopte tamo negde, pa se onda mi svi ljutimo. Ali dobro, promenit ćemo i to. Pa dobro, kontre su... Što se tiče kontri, morat ćemo mnogo da vežbamo.
to je nešto za što treba trening i one kontre koje uspeju, mi smo srećne i zadovoljne, a kad ne uspe, prosto vežbaće. Da, nije ovo kritika, ovo je moja, ovaj, kako da kažem, opaska, ono što ja viđam, ali još jedan detalj jako bitan, sad se vraćam ja zašto sam te pitao to, iz prostog razloga što sad ti provedeš na parketu uglavnom 60 minuta. Sat vremena borbe, nije lako, evo sad protiv ove posljednje utakmice, one sve kad ti primiš loptu, tri igrača su oko tebe. Znači, treba imati tu i snage, i želje, i volje, i pre svega treba dobro razmišljati. Tako da nismo mi u pravu kad se ljutimo, jel da? Kad se pogreši, nismo. Pa, to sa strane sve deluje mnogo lakše, lako, verovatno. Da, da, da. I meni kad sedim na klupi, evo sad kad sam dobila 2 minuta u posljednjoj utakmici, pa sa strane kad gledam to sve deluje drugačije. Na terenu je opet to subjektivni neki doživlja i u trenutku se reaguje. Mnogo se putuje, mnogo se radi, da li su i sad aktivne mlađe kategorije? Pa jesu, upravo prošli vikend je bila završnica takmičenja mlađe kategorije u Boru, a za 22. znači subotu ono tamo, zakazana je završnica također u Boru, ali mini rukometa. Time završavamo ovu sezonu što se tiče takmičarskog dela i nastupa pauza. Otprilike će pauza trajati negdje do polovine februara gdje počinje Liga mlađe kategorije, ja se nadam prvo kolo u Kladovu. Posle toga počinje odmah i Liga mini rukometa, a negdje prva polovina marta počinje i takmičenje u prvoj ligi istog za seniorsku ekipu. Naravno, ovdje nisu primarni rezultati kada je reč o takmičenju ovih devojčica koje se bave rukometom, ali tu smo na vrhu, jel da? Da, mi smo već godinama prvaci u Timočkoj krajini. A sad je to takmičenje preraslo, pa su obuhvaćeni Borski, Zaječarski i Pomorovski okrug. Znači, ove godine je u Ligi mlađe kategorije ubačena ekipa Radničkog iz Ćuprije, uz nas, uz Bor i uz ostale ekipe sa našeg područja. Za sve to treba dosta novca. Budžet uzan, rekao bih ja, ima dosta potreba, imate dobru i kvalitetnu opremu i zaista kvalitetno reprezentujete ovaj naš grad, pomenuli ste da imate podršku i ljudi dobre volje, da li to sve utiče na rezultate, jer onda igračice nisu opterećene, da li će da putuju, da li imaju prevoz ili nemaju i tako dalje, koliko vam to znači? Kada se razumemo, to sve mora da funkcioniše. Gotovo savršeno. Mora da se znaju stvari gde su postavljene, ko šta radi, trener trenira, ja radim druge stvari. Budžet je takav kakav je, mi moramo domaćinski da se ponašamo, znači ja ovo shvatam kao neku vrstu svoje kuće. Ja se ponašam iracionalno, nema bacanja para, tačno se zna koji dinar gde ide. Svi mora da budu zadovoljni na kraju sezone, svi računi moraju da budu namireni, ne sme biti dugovanja. I to je ono što je osnova našeg dobrog poslovanja. Ali morate da napravite jedno druženje za devojke, zaslužile su one to zaista kad su osvojile titule. I malo čas sam rekao Mala Đorđević, računam da neće da se naljuti na mene, devojčica, to mi je to tako izletelo. Ono što bih ja želeo da upitam Peritu Brožanovića, trenera ženskog rukometnog kluba Đerdap, koliko je za ovaj sport u Kladu važno što se ponovo aktivirao muški tim? Nećemo o rezultatima muške ekipe, ali znači ovo možda ključno pitanje. Koliko je sad važno što su oni ponovo ušli u taj takmičarski nivo? Evo, za ženski rukometni klub, ja ću da kažem direktno, baš koliko je važno. Mi utorkom imamo trening zajedno s njima. Evo koji su na treningu mogu da odigraju protiv muške ekipe. Znači, što znači za nas to? Je li to teško, Marija? Jesu kavaljeri ili vole da pobede? Pa, kavaljeri su, naravno, ali borimo se ravnopravno. Izvinjam se, nastavite. Ništa, naravno na toj utakmici ja ne kažem ima to malo lakše ili šta znam. Znaju oni proti koga igraju, ali igraju dosta brzo i dosta dobro, ne omalažavajući što su one devojke i mnogo, ima tamo i mlađe od njih i tako dalje. Evo, samim time nama to pomaže. Naravno, i u to nekom psihološkom trenutku. Kad mi znamo da je rukomet u Kladovu jači i bolji. Sami igračice i sami igrači budu mnogo svesniji šta znači pojavljivanje njegove u areni. Treba da pobedi. Naravno da mnogo znači i samim time što smo sportiste sklonili sa ulice ili znači nećemo
da gubiti na ulici, nego ćemo da igramo nešto, pa bilo to rukomet ili košarka, odbojka i bilo šta. I svaki klub mora razmišljati tako, ne treba razmišljati, ajmo u rukomet, šta me interese za košarku i tako dalje. Mislim čak da naši profesori gore u srednjoj školi, ja sam i razgovarao sa pojedinima i u srednjoj školi tako i to i gledaju. Pa znam da su me jedno vreme bili zvali kao Perice, ima tu jedna igračica koja ima sposobnosti ka rukometu. Verovatno da to rade i za odbojku i za košarku. To je ono neko pitanje vaše koje je bilo usledilo, znači svi moramo da radimo na tome. Upravo, da, u interesu sporta. Naravno, ono što ste vi praktikovali ranih godina, ja sam sad možda sam ja malo to zapostavio, uslovno rečeno da kažem, veoma često ste imali te utakmice sa devojkama iz Rumunije. Koliko vam je to značilo? Da li ta saradnja traje sada? Ta saradnja dalje traje, da. Samo što je trenutno malo zastoj, jer ne pokapaju nam se termini. Njima prvenstvo počinje ranije, pa imaju neke pauze, ali to i dalje postoji. Ajde, samo za trenutak da ovaj razgovor usmerimo ka onome što je aktualno, a to je prvenstvo. Nismo dobro prošli, kad je reč o reprezentativnim selekcijama. Znate šta, ja to sve vezujem, malo pre smo pričali o golmanima. Po meni mnogima, i jeste u to rukometu da vam je golman pola tima. Imali smo taj peh da nam se golman povredio i nismo mogli na toj poziciji da odgovaramo. Ja mislim da smo to tu dosta kiksnuli, znači ne svojom, ne znanjem ili to, nego imali smo taj problem. A kako da vam kažem, imali smo dosta i grešaka, elementarnih grešaka, jer mi vidimo sad ko je kog pobedio, Švedska koja je pobedila i Ruse, i Ruskinje, i šta ja znam, a mi smo njih pobedili, znači ta logičnost može da ide samo u tom jednom pravcu. Kome ja sada pričam. Izgubili smo tu utakmicu sa Crnom Gorom u kojoj smo vodili i tako dalje, jedna razlika. I Marija, da li je teško, možda to i najteži poraz, minus jedan? Pa da, to je najteži poraz. Tu si ja daleko? Da. I verovatno je to usmerilo dalje sve aktivnosti naših devojaka. Bilo je bi lepo da smo stvorili uslove da idemo na olimpijske igre, ali ne znam da li ima neki drugi turnir. Biće prilike. Biće prilike i tako dalje. E sada, rekli ste da sledi za igračice period odmora, ali za rukovodstvo kluba nema predaha. Pa kod nas nema nikad predaha, mi radimo tokom cele ove sezone. Biće pripreme znači za narednu sezonu, vidit ćemo, uvek je upis dece u toku, uvek me posla oko licenciranja, oko registracije, oko promocije, rukometa. Moramo malo da poradimo još na nekim stvarima vezanim za, recimo, nabavku lopti. Oprema je manje više u dobrom stanju, ali nikad nije zgore pronaći sredstva još neka. Tako da, eto, u tom periodu, znači, uvek ima nekog posla. A devojčice koje bi želele da igraju rukomet, kome da se jave? Pa znači, mi imamo treninge u hali, mogu da se jave trenerima, to je znači ponedeljkom, utorkom i petkom. Može da se jave, lično dođu na trening, mogu da kontaktiraju svoje drugarice koje treniraju kod nas. Na kraju kraja mi smo mala sredina i svi se znamo, tako da uvek se možemo pronaći. Mala smo sredina i imamo jesenjeg prvaka, to je važno. I sada kad bi mene neko pitao, ja bi znao ko je sportski kolektiv godine, ko je trener godine, ko je sportistkinja godine. Za sportistu džene. Jesam ja subjektivan sad malo? Ja ovako razmišljam, to je moja neka želja, to je bila sportiskinja, kolektiv i najbolji sekretar, odnosno sportski radnik, društveno sportski, kako mi je. A ako mora iz rukometa, ja bi Nikolu, koji sa mlađim kategorijama, jer da vam kažem nešto, ja ovo smatram, u ovoj godini mi smo započeli sada, jesni prvaci, nedovršena priča. Ja želim da je dovršimo kako treba u proličnom delu, a Nikola je završio priču. Nikola je na tabeli tamo prvi sa decom i ja mislim da je realno da on to bude. To je neko moje mišljenje. To je naše mišljenje i naš spisak želja. Ima tamo nekakva komisija koja će to sve da oceni i da preglasa i tako dalje.
biti prvi na tabeli jeste priznanje, Marija, ali boga mi i velika obaveza. Evo, pričamo mi na tu temu, začas će da prođu ovi praznici, pa onda period treninga, pa onda nova sezona, kako dalje? Jeste, biti prvi na tabeli je veliko priznanje. Mi trenutno smo u fazi kad uživamo to priznanje, kad prođe se pauza, onda ćemo morati da opravdamo titulu prvaka i tad sledi odgovornost. Mi smo za to spremne i bit ćemo sve spremnije zajedno sa trenerom, sekretarom, treninzima i celom našom ekipom. Da, ja pretpostavljam da će trener da napravi jedan plan u koji će da sadrži malo žešći trenažni proces, morat ćete to da izdržite da bi bile spremnije, efikasnije i na kraju najbolje, jer za sad ste potvrdili da ste najbolje. Žao mi za taj rtanj, ali šta da radim? Eto, to je to. Potrudit ćemo se sledeće godine. Vratit ćemo tamo. Pa da, jeste. Ali ponovo ću da pitam, znači Vranje koje je bilo tu negde pri dnu, mislim, čak imam utisak da možda... Vranje je pre dve godine nije ni bilo. Nije ni bilo, da. Koliko sad znači, Marija, kad imate vi čvršće, jače rivale, kvalitetnije ekipe, borba, pa ko bude bolji? Pa znači poprilično, s obzirom na to da mi umemo da poprimimo igru protivnika i ako protivnik igra sporo i naša igra se usporava i često nas iz publike pitaju šta vam se desilo protiv tako lake ekipe, mislim da je to baš zbog toga što poprimamo igru protivnika i kad je čvršći protivnik i mi smo čvršće. Što je jači protivnik, mi jače igramo, kvalitetnija je utakmica i evo ove polusezone smo, mogu reći, imale i sreće i uspeha da dobijemo utakmicu na kraju. Boga mi znanja. Svi su ti rezultati onako bili zaslužene pobede, malo su to, ajde, ovo je bio derbi jeseni sa Radonom iz Lebana, znači jedna vrlo tvrda, teška utakmica u kojoj nije bilo, moj utisak je ni lako juriti rezultat gotovo 55-6 minuta, uvek su imale tu nekako, su nam bile za korak, mi stignemo, ali ne opet odu, ali na kraju poslednja 4 minuta Perica zatražio time out, šta ste tad razmišljali, šta ste se dogovorili? Pa ništa, samo smo se dogovorili, idemo do kraja, idemo do pobede i to je to, bez treme. Mislim da u tom trenutku nijedna od nas nije više imala tremu ili gledamo na semafor, samo idemo do kraja i do pobede. I kad je teško, tu Bekerević. Jeste. A samim tim smo i publici pružile jednu neizvesnu i kvalitetnu utakmicu. Samim tim što smo do 55. minuta rezultat se lomio, utakmica je bila neizvesna i zanimljiva. I koliko na troškovnik ženskog rukometnog kluba Đerda Putica ima činjenica, evo sad smo bili svedoci, dođu nam sudije iz Leskovca, dođu iz Vranja, dođu iz Niške banje, mnogo to košta? Pa to su pre svega neka vrsta povećanih troškova. Mi najbliži sudijski par imamo u Boru i to je nekih 130, ne znam koliko kilometara i to da kažemo neka lakša finansijska, međutim kada dođu iz Leskovca to su mnogo veće... Bolje iz Jagodine, bliže iz Jagodine nego iz Leskovca, da. Upravo tako, da. Lepu sportsku priču ste ispričali ove jeseni i zaista mi je zadovoljstvo da razgovaram sa vama i morat ću još malkice da vas opteretim nekim pitanjima koja su u interesu rukometa. Može li ovaj pelcer iz ženskog rukometnog kluba da se primi i kod drugih klubova koji imaju ambicije da igraju u nekom višem rangu? Naravno da može. Samo da vam kažem jednu stvar. Da bi bili ovako uspešni. Ne može jedan deo kluba da funkcioniše, drugi ne. Znači moraju svi. Trenerski kadar mora da funkcioniše dobro, igrački kadar, upravni kadar. Ajde kažem da pohvalim i Zvezdana, gde ja pohvale o njemu dobijam kad odemo sa strane ili kad nam dođu ove druge ekipe, da kod njega sve funkcioniše u odnosu na druga mesta, papirološki kad gledamo. Sve to funkcioniše, sve se to na vreme odradi, ništa nikad kod nas ne hvali, tako da, hoću kažem, ako je on u tom poslu dobar, zašto ne bi bili ostali dobri? Tako i igrački kadar, tako i trenerski kadar. I sve to ekipe mogu ako se slože te kockice. Ako negde škripi, ne mogu neki rezultati, jer je to jedan spoj koji mora da funkcioniše. Naravno, bližimo se kraju kalendarske godine, a ističe vreme za ovu našu emisiju. Marija, šta bismo poručili ljubiteljima sporta za godinu koja nam dolazi?
Pa, ja bih preporučila svima da se bave sportom. Ako ne profesionalno, onda rekreativno, mlađim kategorijama pogotovo. Pozivam sve mlađe kategorije da počnu da se bave rukometom, i devojčice i dečake, nama su potrebne devojčice. Potreba nam je podmladak, mnogo cenimo mlade i... Eto, želim svima srećnu novu godinu, predstojeće praznike i puno uspeha. Naravno, da bi ovo bilo izvodljivo, uslovno rečeno da kažem, što je Marija sad poručila, imate obavezu više? Pa da, ta obaveza stoji pred nama, ali eto, ja sam već 15 godina u rukometu, neke stvari sam već rutinski radim, tako da, eto, mi se ne plašimo izazova, prvi smo, idemo dalje. I tu će i da ostanemo, naravno. Zato ja kažem alfa i omega, morate obećati titulu ili ne? Znate šta, kako smo razgovarali, bili malo pre, sve će ekipe sada da pogledaju šta su radile, kako smo mi kao ekipa, pa će verovatno da pojačaju one ekipe koje žele da budemo prvo mesto, pojačati svoj sastav. Tako da je ovo za ova zadnja utakmica, poslednja što idemo u Jagodinu, mislim da će biti sve prisutne, znači bit će ekipa kompletna, pa očekujem čak i Super lige dodatne igračice, ali u suštini mi idemo na pobedu i tamo i u prolećnom delu, tako da naša želja je da budemo prvi. Mislim da imamo snage i mogućnosti, ali znate, uvek nešto zahvali, malo vam zahvali da ostvarite taj deo. Mislim da nama ne bi trebalo ništa da zahvali, jer smo dokazali da sve imamo, baš ovome što smo sada da pričali, i tako da ja mislim da ćemo biti prvi na tabeli. Naravno, dokazali ste da se najbolji rukomet na prvoligaškom istoku igra u Dukladu. Za ovu konstataciju potvrđuje podatak da je ženski rukometni klub Đerdap Jesenji prvak. U ime gledalaca nedeljne panorave ja vam još jednom čestitam. Zahvaljujem se na vremenu što ste govorili za našu televiziju i želim vam puno uspeha. Hvala vam veliko. Hvala. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Minuti koji su za nama u nedeljnoj panorami bili su posvećeni ženskom rukometnom klubu Đerdap Jesenjem prvaku u prvoj ligi Istok Srbije. Kada dođe proleće, kada krene nova trka za bodove, budite igrač više ovog našeg uspešnog tima. Hvala veliko i prijatno večer.